čudno nešto u vezi sa njegovim ponašanjem, sa telefoniranjem. Da li ti si primetio čudno zapisivanje u sred razgovora? Mi nešto pričamo. Da li si primetio isecanje novinskih članaka? Ojo, jebote, pa sad... Jebote, zove me Joja, kod me zove iz Zavičara, razumeš ti, ja ovdje ga... Dobro čujem, a on mene ne čuje. Evo, ja čitam u novinama, dolje malo sjede u menzi, razumeš ti? Čitaš ti da ima prijedlog da se digne spomenik u Novome Sadu Mariji Terezi. E, pa i treba. Znači, to je moglo da se kaže, ti si za spomenik. Možda jesam, možda nisam. Ma zabravi, Smiljki. Trebao bi javiti, a zbog... Da javite Smiljki. Jer ja kad zovem kući, ona mene bolje čuje. Ona njega bolje čuje. I onda ja mogu njoj ići i reći da ne bi se ja vraćao poslije popodne. Bibi, javi se. Evo, pravo ste. On radi za Dibi. Pa ti si idiot! Pa kako on može da radi za kafić u centru grada, da izlaze rock'n'roll klinci? Kako on može da radi za njih i pijanice one s kosom? Ne može on tamo da se zaposli. On je udba. To je priča, šta je s vama, kako kafić pijanice? Udba, mislim, državna bezbednost, DB. Otkud znam koje sad tu imaju bezbednosti još? Jebote, pa kako... Pa kako je to moguće? Kako nije moguće? Pa kako je moguće? Pa moguće je. Evo razmisli. Pa kako je primljen ovdje na posao? Ovdje ne znam. Ne može, ovdje nikad nije moglo da se zaposli bez debele veze, bez debele veze. A on kao pao s neba, došao iz šume, se skotrljao. Evo njega slučajno, dobar dan, je li ima posao za mene? Nisam znao, nisam radio. Pa ga odmah primili u servis, ja ga primio na radničkom savjetu. Trebalo 4 potpisa, nisam imao pojma koje. Trebalo u servisu nekog, nisu mi nikom, meni nije nazvao za njega, nikom mi nije rekao. Samo su mi rekli da neki intervenisao za njega. Ja i onaj Milutinović, ovaj treći nije ni bio tu, napio se. I servisa da? Nije prošlo. 6 godina vozač direktor. Nisu imali drugog. Čuj, nije bio niko drugi nego on. Ko zna kome peva i šta peva. Koliko godina već, ko zna šta. Ne, pravo ste. Gde druga? Ne. Šta će? Znate šta, ovo je idealna kamuflaža. Idealno. Ej, čuj, kome bi palo na pamet? Pa u najgorem trileru nema taj obrt. Čuj na kraju, Dragan Torbica. Da. Torbica. Ej, ako mu je to uopšte i pravo prezime. Jesi ti neka čuo to prezime? Nikad u životu nisam čuo Torbica. A radim s prezimenima čitav život. Tubić, Tutica, Totica, Tubica. Tutevski. Tutevski. Sve sam prezimena čuo. Ja nikad. U svom životu. Ne. Izmišljeno 100%. Torbica. A što vam kažem? Možda ima negde u nekim krajima. Nema. Izmišljeno. Upravo takvi su i najpodobniji za rekrutaciju. Takvi kao on, nevidljivi. I ovi sa Šumarskog fakulteta univerziteta u Beogradu. Da. Ali manje više. Pa ko bi se setio? Čekaj, neki Dragan. Neki činovničić ovako pogledaš. Da, neugledni činovničić. Neki šrafić u nekoj birokratskoj mašineriji. Ali kasnije te, pa šta on radi na ovom mjestu? On je završio odbranu i zaštitu u Sarajevu. On završio? Pa ne, nije završio. Pa to nije bitno. Znači, to se sve uklopi kao onaj Tetris. To su ti kadre. Ali ti možeš da vidiš sa tatom, da nazoveš tatu? Da svašta. Otkud mogu da nazovem tatu? Pa samo da pa šta vi mislite? Šta? Državna bezbednost je kao 988. Šta nazovete i kažete? To su poverljive informacije. E, halo, dobar dan, jel mi tu tata jeste? E, odaj mi sve špijune državne bezbednosti. Ako ti nije problem, pošalji mi faksom ili mailom. Pa nemojte pričati. To su stvari od nacionalne bezbednosti. Vi ja bi ti dao 14 dana staro bolovanje na Ambroziju. Dobro. 15 ne mogu, zato što... Dobro, ali mi treba u maju. U maju? Dobro. Sada će... Šta vam je? Šta? Psst. Sigurno je. Sigurno. Pa šta misliš, što je on primjen ovdje? On mene sluša. Pravo ste. Tata, gdje si? Pitaj ga. Šta radiš? Odmah ga pitaj. Jel ovo? To, oprost. Dobro, kaže. Ej, izvini, nešto mi prekida.
Aha, tranžiraš divljač, super, super, super. Jer on radi za vas. Dobar sam... Jel taj čovjek? Ma ne, nešto da poslu. E, kaži mi, samo sam teo nešto da te pitam. Znači, evo tu, ima tu jedan kolega, baš u kancelariji sad, znaš. E sad, mi smatramo za njega da... Šta? Ja smatram. Zašto? Šta? Ja smatram. Ja, aha. Tata, e, ja. Ja, mislim, kad kažem smatramo, ja kao smatram za njega, smatramo. Znači, sam teo da kažem da ja smatram Boške, da možda on, taj čovjek, radi za nas. Vas, vašu tu, to, da. Pa sam teo čisto da znam. A šta? Aha. Pa znam, tata, da su poverljive su informacije, sve mi je jasno. Ali čekaj, samo čisto, pa znaš, ipak sedim ja ovdje, ono, tolke sate... Znaš, da ne ispričam nešto bez veze. Znaš, da nešto... Da. Ko? Pa znaš ga, tata, bre, onaj brka bosanac tu što sedi preko puta mene. Torbica. Ako je. Mislim, ja nisam čuo za torbica. Nije bitno, da. A šta je smešno? Šta je... O, Bože. Dobro, ne mislim da primate sa ulice, neće nemoj odmah da mi prebacuju. Okej, mogu si mi reći ne ismevati. Dobro, hvala. E, ništa, vidimo se na ručku. Sve u redu, prijatelj. Šta kaže? Ne radi, kao ne radi za njih. Što ne znači s druge strane? Ili pak odbrana i zaštita je pri vojsci? Da ne radi za vojnu obaveštajnu službu. Bravo. Bravo, 100%. Nešto, 1000%. Ne, sve se uklapa. On je bio meni nadređen u vojsci i moćin desetara. Kad je bio bombardovanje, ja sam bio pod njim. Zamisli, ja sam bio pod njim. On je, činim, oženio ćerku generala, to kod njih idu veze. Karanović general je njega doveo iz Rusa. Bila dopuna, bila dragica. Ljudi moji, ja sam se ismio. Jel da? Šta je smiješno toliko? A bio kod Ličina i Lončara, sad razumiješ ti? Sjede malo kod njih i veli Liči. Kaže, bil ti Dragan, ti ja ispričaj, a mi se ja kaže, može još ispričaj. Kaže, on došli, kaže, došli kod Svetoga Petra se položiti na istinu, polagati račune, došli kod Svetoga Petra, Slobo Milošević, Franjo Tuđman i Elezer Begović. I veli njima Svetog Petra, e sad ste mi došli. Dobro, Dragani, znači, provaljeni ste. Sram te bilo. Sram te bilo da te bude sramota. E, nama vic. Da te nama, nama došao da priča vice. I to, Tuđman slučajno, F. Milošević i Alija, nama došlo. Ne, nego su... Odakle vama obraz, Dragane? Evo, ja ne mogu da nastavim, ja ću povratiti. Ne, treba da povratiš po njemu.